Shvatam da moja starija sestra hoće da ovo bude najbolje okupljanje ikada, ali ovo nema smisla. Konačno imamo minut da porazgovaramo. Minut vam je istekao. Ostala rodbina čeka da im se pridružite. Applejack, ne mogu da provedem ni malo vremena sa Babs. Tamo ima toliko prepreka da ne stižemo ni da razgovaramo. Biće vremena za priču dok se budemo vozili na Senu. Na Senu? U redu, priđite, udobno se smestite i prepustite se vožnji na Senu. Znam da ste se svi trudili da ovo bude nezaboravno okupljenje i da smo se u prošlosti uvek opuštali u vožnji na Senu oko farme. Pa sam ja rešila da malo promenim stvari i učinim ih malčice zanimljivim. Zato hajde da počnemo! Džiha! A baš sam ih nedavno bulinala. Kuda nas je za ime sveta ta devojka poslala? Zapadni voćnjak? Da. Šta? Šalila sam se. Pa ta polja nisu održavana još od kako je vrveće postalo puno. O? Nikada pre nisam videla toliko slepih miševa. Upropašćeno. Sve je upropašćeno. O, bako, tako mi je žao. U redu je, dete. Ali nije u redu. Pogledaj ovo. Ambar i svi moji planovi za savršeno porodično okupljanje su uništeni. Možda je to u stvari dobro. Kako ovo ikako može biti dobro? Applejack, toliko si nas terala da radimo svašta, da nismo imali vremena da uživamo u društvu sa kojim smo. Stvarno? Da. Da. O, bako. Dala si mi da organizujem provod za pamćenje, a sve što će Poniji zapamtiti u vezi sa ovim okupljanjem je da je ovo najgore koje smo ikada imali. Dede, svi su još uvek tu, zar ne? Ima još vremena za nezaboravan provod. Samo treba da damo svakome priliku da se zabavi. Porodična fotografija? Ove godine se nećemo slikati ispred Ambara. Osim ako... Slušajte! Imam još jedan predlog. Applejack!